Dobroveče. Čaša je slomljena, to je dobar znak, rekao je albanski premijer Edi Rama danas na sastanku inicijative Otvoreni Balkan, kada je slučajno slomio čašu, dajući reč evropskom komesaru Oliveru Varheljiju. Poruka Varheljija takođe je bila dobar znak. Kakvi su se još znakovi pojavili na putu ka otvaranju Balkana, o tome u večerašnjoj emisiji. Evo na početku nekoliko reči o samoj inicijativi Otvoreni Balkan, koja predviđa slobodu kretanja, kapitala, roba, usluga i ljudi. Dakle, ovde možete da vidite obeležene zemlje koje su učesnice ove inicijative. Dakle, regionalna saradnja Open Balkan obuhvata Srbiju, Severnu Makedoniju i Albaniju, a pokrenuli su je predsednik Srbije Aleksandar Vučić, premijer Severne Makedonije Zoran Zaev i premijer Albanije Edi Rama u oktobru 2019. godine, tada pod radnim nazivom Mini Schengen, da bi u julu ove godine na forumu za ekonomsku i regionalnu saradnju u Skoplju inicijativa dobila naziv Open Balkan, odnosno Otvoreni Balkan. Takođe, pozvane su Bosna i Hercegovina, Crna Gora i Kosovo da se priključe ovoj inicijativi, ali za sada za to nisu zainteresovane. Šta je do sada urađeno u okviru ove inicijative? Podsjetit ćemo se u narednim minutima. Dakle, uvedeno je slobodno kretanje građana sa ličnom kartom između Srbije, Severne Makedonije i Albanije. Takođe, potpisan je sporazum o saradnji u prevenciji i otklanjanju posledica elementarnih nepogoda. Potpisani su i sporazumi o saradnji na olakšanju uvoza, izvoza i kretanja robe na Zapadnom Balkanu. Takođe, dogovoreno je da od 1. januara 2023. godine budu ukinute granične kontrole između ove tri države. Predviđeno je i postupno otvaranje zajedničkog tržišta za 12 miliona ljudi, koliko zajedno stanovnika imaju ove tri zemlje. Uoči današnjeg samita, trojica lidera u autorskom tekstu za nemački Frankfurter Allgemeine Zeitung zatražili su podršku Nemačke. Nadamo se da će nova vlada u Nemačkoj prihvatiti i podržati inicijativu Otvoreni Balkan kao doprinos potpunom sprovođenju berlinskog procesa, stoji u ovom autorskom članku. Podrška je stigla za sada i na neki način od Evropske unije, odnosno preciznije od komesara za proširenje Olivera Varheljija, koji se i uživo putem videolinka uključio na današnji skup. Moja poruka je vama trojici da držite ovu inicijativu i dalje otvoreno za ostale na Zapadnom Balkanu, kako bi ostali partneri mogli da se pridruže Otvorenom Balkanu. Nadam se da će ostala tri partnera veoma brzo se pridružiti Otvorenom Balkanu, rekao je Oliver Varheljiji. Za broj dana smo izabrali broj 6. Toliko je sporazuma danas potpisano u Tirani, između ostalog i one o slobodnom tržištu rada, o povezivanju sisteme elektronske identifikacije građana itd. O svemu tome ćemo u večerašnjoj emisiji. Koje su se poruke danas čule u Tirani, saznaćemo i od našeg reportera koji će se javiti uživo. U studiju su naše gošće Suzana Krubješić i Radojka Nikolica, kojima ćemo analizirati poruke iz Tirane. Dobroveče. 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 Dobrodošli. Hvala. Hvala vam što ste ovde. Hajde da krenemo od nekih ključnih poruka koje su danas mogle da se čuju. Dakle, posle ovog sastanka i potpisivanja sporazuma imali smo i preskonferenciju koju su trojice lidera držala za međunarodnu javnost, za više novinara i iz tih zemalja, ali i iz inostranstva. Koje su za vas ključne poruke ukratko, pa ćemo nastaviti analizu. Da, ključne poruke su svakako ovi sporazumi koji su u najavi, koji su potpisani, ali ono što iza toga sledi, to je operacionalizacija tih sporazuma i kada će oni stupiti na snagu. To je zapravo najvažnije, ali da je reč o inicijativi koja je jako važna za ove tri države, a nadamo se i za ceo Zapadni Balkan, nesumnjivo je reč o vrlo značajnom koraku. Da li biste vi izdvojili neku od ključnih poruka sa današnjeg događaja? Ovo mi liči na mini Evropsku uniju. Znači, imamo četiri slobode, slobodno kretanje ljudi, roba, kapitala i usluga. Imamo stvaranje zajedničkog tržišta za sada između ove tri države, potencijalno između svih šest partnera na Zapadnom Balkanu. Imamo tržište od 12 miliona ljudi,
što već predstavlja veliki korak napred. Uz mogućnost proširenja. Uz mogućnost proširenja i u suštini dve godine od kad je inicijativa nastala i vi ste rekli zvala se Mini Schengen, urađeno je dosta, ide se krupnim koracima napred. Kako bi se mi svi odavde iz regiona pomerili koji korak bliže i samoj Evropskoj uniji. Dakle, dobijena je podrška, izvinjavam se, makar od komesara za proširenje, on je ipak zvaničnik Evropske unije, upućen je opet poziv ostalima da se pridruže, to su sve jako dobre stvari, jer ako je najveća zamjerka ovoj inicijativi to što nije svih šest partnera, onda mislim da je inicijativa odlična, ako je to najveća zamjerka. Ako uporedimo temelje na kojima je nastala velika Evropska unija i ove na koju nazivate malom Evropskom unijom, da li su motivi isti? Dakle, da li je ekonomija ili pomirenje u ali i jeste, jedno i drugo. Ovo je i mirovni projekat. Ja ga tako doživljavam, naročito ovde u regionu koji pamti najviše sukobe, ne pamti periode saradnje, to svi brzo zaborave, ali sukobe i prošlost, to se stalno pamti, to se ističe. Dakle, ovo jeste i mirovna inicijativa, jer da bi došlo do pomirenja, to mora da krene odavde. Opet ne može da bude nametnuto s polja, neće imati efekta. Znači, jedna autohtona inicijativa ima i tu dimenziju, ali kažimo i recimo da je ekonomija na prvom mestu i da ekonomija je ta koja krči put i relaksira političke odnose koji su već decenijama bili dovoljno komplikovani, upravo olakšava i ovaj drugi deo. Ići ćemo sada uživo do Tirane, tamo gde se sve događa juče i danas. Tamo je moj kolega Stefan Goranović. Stefane, ti si pratio ovaj događaj i juče i danas, pa koje bi ključne poruke koje su upućene iz Tirane izdvojio? Pa, Nemanja, ono što je meni najinteresantnije i to kao novinaru koji godinama prati region, dosta puta sam bio i u Albaniji i kad sam se pripremao za ovaj razgovor, setio sam se da su zapravo Edi Rama i Aleksandar Vučić došli neko slično vreme na vlast u razmaku od samo godinu dana i od tada su neprekidno na vlasti. Kada pratimo taj njihov odnos, vidimo koliko je promenjen u odnosu na neke prve kontakte gde je bio najjači utisak to neko nepoverenje i zapravo oslikavanje tih loših odnosa u kojima su Beograd i Tirana bili. Danas je jedan od opštih utisaka da su oni učinili sve da predstave srpsko-albanske odnose najprijateljskijim mogućim. Pa ako smo pre nekoliko godina u Beogradu imali provokacije između dva političara, ovih puta su se svojski trudili da prikažu kako su oni zapravo najbliži partneri, kako je Otvoreni Balkan zalog za budućnost, kako je Otvoreni Balkan način da se prevaziđu sve one razlike koje su obeležavale odnose u regionu proteklih godina i decenija, kao što je gospođa Grubješić pomenula. I recimo, meni je bio zanimljiv taj vokabular. Uvek je teško koristiti te reči koje su statusno neutralne kada je reč o Kosovu. Ovoga puta i Edi Rama i Aleksandar Vučić nisu imali problema kada je reč o pominjanju Kosova, pa je tako i Edi Rama govorio o partnerima, o prijateljima na Zapadnom Balkanu i nije bilo ničeg onoga što je oslikavalo neke njihove ranije dijaloge kada je reč o tome. Ne kriju oni da su na potpuno suprotnim krajevima kada je reč o priznanju ili nepriznanju Kosova, ali trude se da pokažu kako je to nebitno za saradnju na ekonomskom planu. I da, svakako, ovo je dosta veliki pomak, iako do tog krajnjeg cilja i te četiri slobode koje su već pomenute ima još mnogo, mnogo posla, ali ovo je sad opipljivo, taj protok radne snage bi zaista mogao da bude tačka prekreta u odnosima ove tri zemlje. Stefane, trojica lidera ne kriju da im je veoma važno međunarodno priznanje, odnosno podrška koja dolazi pre svega od Evropske unije. Za sada danas zapravo imamo izjavu Olivera Varhelija koji je podržao ovu inicijativu i želi njeno proširenje, odnosno podržava ga. Da li je to na neki način zaokret u odnosu na izjave koje su iz Brisela dolazile na prethodnim skupovima?
Pa vidjet ćemo, još uvek nam treba potvrda od najviših zvaničnika Evropske unije. Ipak je to veliki blok i oni koji prate rad evropskih institucija uvek će reći da postoji način da se zaobiđe ono što je prethodno rečeno. Ne treba zaboraviti da je još koliko pre par meseci Ursula von der Leyen, kad je govorila o regionalnoj saradnji, govorila o berlinskom procesu, o zajedničkom regionalnom tržištu koja podrazumeva kompletan Zapadni Balkan, odnosno Beograd, Skoplje, Tiranu, Prištinu, Podgoricu i Sarajevo. Ovo je prvi put da ja vidim da zapravo neki predstavnik Evropske unije na taj način otvoreno govori o otvorenom Balkanu i kaže da je berlinski proces u svojevrsnom zapećku, da se sada nema fokusa na berlinskom procesu. I s druge strane, ne treba kriti da je Oliver Varhelji u pojedinim segmentima svog delovanja bio prilično kontroverzna ličnost proteklih godina, pa zato bi bilo dobro videti tu neku potvrdu iz Brisela kada za to dođe vreme. Svakako nisu krili zadovoljstvo ni Zoran Zaev, koji od sutra neće biti premijer Severne Makedonije, ni Aleksandar Vučić, ni Edi Rama, ali svakako da im je trebalo to priznanje, s obzirom na to da su se i Edi Rama i Aleksandar Vučić nosili sa tim optužbama da je ovo zapravo neka vrsta Velike Srbije ili Velike Albanije, revitalizacija nekadašnje Jugoslavije, i nisu svi baš toplo dočekali ovu ideju o otvorenom Balkanu. E, upravo kad spominješ tu ne baš tako toplu dobrodošlicu, ti si bio u masi kada se dogodio onaj incident, kada je zapaljena zastava Srbije. Kako je to sve izgledalo u tom trenutku i kako su na to reagovali lideri triju zemalja? Pre svega Rama i Vučić. Rama i Vučić su reagovali na način da su želeli da spuste tenzije. Apsolutno nisu želeli tome da pridaju značaj. S jedne strane, Rama je odmah rekao kako je taj incident u Beogradu, kada su isto tako skidane i paljene albanske zastave, rešen na način da je policija uhapsila počinioce. Isto tako je reagovao i Aleksandar Vučić u ovom slučaju, tako da nisu pridavali tome veliku pažnju. A s druge strane, treba biti objektivan i reći da nema tu šta mnogo da se prigovori, s obzirom na to da su to stvarno bili tinejdžeri. Mnogi od njih, odnosno tih nekoliko tinejdžera, verovatno nisu bili stariji od 13, 14, 15 godina. Čak i ta masa koja se okupila na tom političkom protestu, zapravo njih je pozvao nekadašnji premijer Salji Beriša, kojeg je Rama smenio sa vlasti 2013. godine, u toj unutarstranačkoj borbi sa predsednikom Demokratske stranke. To je jedna vrlo kompleksna situacija koja ima svoje dublje korene, i analitičari u Tirani su saglasni da je dolazak Vučića u Tiranu iskorišćen kako bi se te unutarstranačke podele produbile. A moram reći da su neki srpski mediji baš tome dali na značaju potpuno neopravdano, zato što je to stvarno bio incident. Oni, ti dečaci koji su pokušali to da urade, su na par bandera se popeli. Nije bilo neke žestoke reakcije od mase da su ih podržali. To se tako završilo i nije bilo nekakvih žešćih incidenata. Sve vreme su tu bili novinari, bili smo i mi, nekoliko nas iz Srbije, tako da to nije incident o kojem je moglo da se čita u nekim medijima kod nas. Hvala mnogo na ovom izveštaju. Iz Tirane se javio naš reporter Stefan Goranović, koji je pratio Otvoreni Balkan sednice i danas i juče. Gospođo Nikolić, pre svega, eto, pričali smo i o ovom političkom delu, ali i o ovom ekonomskom delu. Među sporazumima koji su danas potpisani u Tirani nalaze se i mediji to izdvajaju o slobodnom pristupu tržištu rada, povezivanju sistema elektronske identifikacije građana, zatim saradnja u veterinarskoj, fitosanitarnoj oblasti, bezbednosti hrane, hrane za životinje itd. Šta to u konkretnom slučaju znači? Pre svega, ovaj deo oko identifikacije i tog zajedničkog informacionog sistema za prolazak građana, to je, koliko sam shvatila, potrebno je bar 6 meseci da se to uspostavi. Kažem, u celoj ovoj priči je jako važno kad šta startuje. To je naravno važno. Važno je tržište radne snage, jer mi i sada neformalno imamo
tu migraciju u regionu, prosto zato što smo bliže, što imamo iste probleme, što smo nerazvijeni, to ne treba zaboraviti, Zapadni Balkan je najnerazvijeniji deo Evrope, što je standard veoma nizak. Vi kad pogledate kako izgledaju podaci o nivou životnog standarda, vi imate što južnije, to tužnije. Imate Srbiju sa 7.700 dolara po stanovniku, imate Makedoniju sa 6.200 i imate Albaniju sa negde 6.500 dolara po stanovniku. To je tih oko 12 miliona stanovnika koji imaju veoma nizak standard. I šta onda ljudi rade? Prvo idu u emigraciju, odlaze u druge države, Zapadni Balkan se prazni, to je jedan od najvećih problema. Ozbiljne istraživanja Svetske banke su rađena da je u periodu od 1990. do 2015. godine, za 25 godina, ceo Zapadni Balkan, ne samo ove tri države, izgubio 4,4 miliona stanovnika. Emigriralo je u Evropu. Dakle, i radna snaga. Upravo, otišli su da rade. Otišli su da rade i da ostvare bolji standard od ovoga koji imaju ovde. Dakle, i na ovom malom uzorku koji ima to područje od 12 miliona stanovnika, svejedno, mi sad imamo da ljudi odlaze da rade u susednu zemlju. Šta sad ovaj sporazum oni omogućavaju? Dakle, olakšani prolaz radne snage. Oni potpuno olakšavaju i ne samo to, oni regulišu radni status, jer do sada su ljudi ilegalno odlazili. Ako je reč o, na primjer, Albanskom primorju, pa su imali pojačane potrebe u sektoru turizma i usluga, jer su ljudi bili navalili da odlaze na najbliža mora, jel, u koroni, onda su ti ljudi maltene ilegalno tamo išli i radili. Sada je sve regulisano i imate potpuno radno... Pored toga što se slobodno krećete, vi imate i regulisan radni status. To je taj deo koji je jako značajan, jer mnogi ljudi nemaju mogućnosti da odu dalje, da odu u centralnu Evropu i na ovaj način će se integrisati ceo taj proces, ceo taj deo. Drugi, ovaj koji je jako važan deo za privrednike i oni su se vrlo često žalili, zaista su bili ozbiljni problemi oko fitosanitarnih kontrola i oko tih akreditacija, jedan od sporazuma podrazumeva i akreditacije koje podrazumevaju smanjenje troškova carinjenja i smanjenje procesa carinjenja i smanjenje troškova carinjenja. Šta se dešavalo? Dešavalo se da svako dođe, naravno svako ko krene iz Srbije, na primer, mi imamo značajan izvoz, o tome ćemo kasnije upravo u ove zemlje, ko krene, on ima svoje fitosanitarne nalaze, ali njih ne prihvata susedna država u koju ide. I onda mora da se sačeka da se urade novi. I tako roba ostane na granici po nekoliko dana. Još ako uhvati vikend, pošto ne rade kontrole za vreme vikenda, onda to... Ovi konkretni sporazumi znači šta da samo... Oni znače da se međusobno priznaju ta dokumenta. I ne kontroliše se roba na granici. Ne kontroliše se naknadno. Oni se priznaju i samo prolaze. Praktično je kao da je otvoren koridor jedan koji dozvoljava, još ako imamo tu elektronsku bazu koja se pravi za sve, verovatno će biti i na taj način da se iskontroliše. I to je ogromna, prvo, ušteda u vremenu, drugo, mnogo efikasniji transport robe, treće, manje košta, jer sve te kontrole se naknadno plaćaju na granicama. Tako da tu zaista ima dosta koristi, ali ja kažem ono što je najvažnije, kada će to stupiti? Jer vi kad ljudima ovo ispričate... Kažu, trojica lidera odmah stupaju na snagu sve. To nije to tako odmah. Zato što sve to je potrebno vreme da se operacionalizuje. I vrlo je važno šta će se uraditi u prvom kvartalu sledeće godine, šta za sledeća dva kvartala, neki od sporazuma su za 2023. Znači, potrebno im je cela godina da bi se operacionalizovali. I jako je važno, jer znate, vi obradujete ljude da se sad nešto menja i da dolazi nešto što je jako značajno, povoljnije, bolje, svi se obraduju, hoće već sutra na granicu, ali to... Ali je potrebno vreme da se to primeni. Sada kada čujemo sve ove poruke, zapravo nema nikakvih negativnih
poruka. I sve ovo u cilju olakšavanja života na konkretnim primerima ljudi. Zbog čega onda Podgorica, Priština i Sarajevo ne žele da se priključe ovoj inicijativi? Svako iz svojih razloga. Ne možemo da ih stavimo na jednu gomilu i kažemo evo, to je razlog. Pa svi kažu, postoje već berlinski proces, zajedničko regionalno tržište, to je sasvim dovoljno, mi ne bismo išli dalje od toga. Ja ću samo da podsjetim da poslednji sastanak ili summit berlinskog procesa na kome je prisustvovala Angela Merkel, koja je okupila zapadno-balkansku šestorku, nisu potpisana ta četiri spremna sporazuma, nije doneta zajednička deklaracija, Angela Merkel je otišla sa vlasti, otišla je u penziju, došli su neki novi, nova nemačka vlada, nema reči jedne o nastavku berlinskog procesa. Ne znamo da li će biti, ako bude, u kojoj formi i tako dalje. I onda logično je pitanje, ako ga ne bude ili bar ne onako kako su jel navikli, hoćete li se pridružiti Otvorenom Balkanu? E sad onda vam iz Bosne i Hercegovine jedna polovina kaže da mi bismo rado, Republika Srpska, a dok Federacija, a ne, to je ipak malo previše za nas, jer tu je Srbija je toliko dominantna i politički i ekonomski, pa ne bi se oni pridružili. Crna Gora, bar koliko sam videla iz poslednjih izjava potpredsednika vlade Dritana Abazovića, više ne misli toliko loše o Otvorenom Balkanu, odnosno rekao je da nema tu ničeg lošeg, pa ćemo videti. Ali inače izgovor bio da im to usporava evropske integracije, da oni ne bi baš mnogo nešto oko regionalne saradnje, nego da idu pravo ka Briselu. A znate, ka Briselu, Brisel će vas uvek vratiti na regionalnu saradnju. To je naša ugovorna obaveza sa Evropskom unijom u svim sporazumima o stabilizaciji i pridruživanju koje je Evropska unija sklopila sa Zapadno-Balkanskom šestorkom, stoji regionalna saradnja. Dakle, to je nešto što se podrazumeva. Što se tiče same Evropske unije, ako dozvolite, oni su vrlo bili rezervisani dok nije došao za Kosovo. Pa, pazite, Vašingtonski sporazum, jedna od tačaka, mini Schengen. Kosovo se obavezalo, kosovske vlasti, jeste, ali onda je došlo do promene vlasti, došao je Albin Kurti, ne želi. Došlo je do promene vlasti u Vašingtonu. Tako je. Ali Sjedinjene Američke Države zdušno podržavaju Otvoreni Balkan. Pa ovde vam je bio Atlantski savet, bio je Aleksandar Soros, bio je Jim O'Brien, koji je inače zadužen da koordinira politiku Bajdenove administracije oko sankcija i sankcija za Zapadni Balkan, za pojedince i entitete koji su uhvaćeni u koruptivnim radnjama. Tako da i nova američka administracija vrlo podržava ovu ideju. Evropska unija se držala po strani. Ovo što je Varhelji učestvovao je dobar signal. Ja se slažem sa Stefanom da vidimo da li će predsednica komisije ili predsednik saveta ili će i dalje pričati samo o berlinskom procesu. Ovo može da ostane samo kao njegovo izvorno mišljenje kao komesara. Pa ipak je on zvaničnik Evropske komisije, on je komesar, ne bi mogao baš kao slobodni strelac ili pojedinac da se obrati, da se tako ponaša. Ja se nadam tim, makar i tim suptilnim nekim promenama, jer šta je glavni problem u suštini bio? To što nije niko iz Evropske unije, iz neke evropske prestonice osmislio ovu inicijativu, nego je osmišljeno ovde u regionu i nijedna evropska zemlja nije uključena direktno u ovu inicijativu, kao što je slučaj sa berlinskim procesom. 6 zapadno-balkanskih i 9 ili 10, zavisi kako se računa, evropskih zemalja. Dakle, to je problem, jer sve moguće regionalne inicijative koje smo imali prilike da gledamo ovih 20 godina su osmišljene tamo negde, a mi smo ovde konzumenti. Mi treba samo da ih sprovedemo. To su sve lepo smišljene, ali efekat svega toga, ne mogu da kažem da je bio nula, ali vrlo mali. Znate, ako i dalje najveća etnička distanca postoji između Srba i Albanaca, onda
kažete mi šta se dešava sa regionalnom saradnjom. Ova inicijativa ima tu istorijsku šansu, nadam se da ćemo je svi iskoristiti upravo da se srpsko-albansko pitanje približi i reši, da se ta etnička distanca smanji na najmanju moguću meru, da nestane, ako i kako moguće. Da, meni se čini, izvinjavam se, meni se čini da je Verhelji merio svaku reč u ovoj svojoj poruci. Jer on kaže, moja poruka, to se zaista može tumačiti kao njegov lični sa pozicije na kojoj je, kao lično obraćanje. I ako pogledate, svaka reč je toliko izmerena da se vidi da iza toga ne stoji cela Evropska unija, nego da on pruža podršku, pa bi onda trebalo i svi. Tako da se toga se malo pribojavam. A druga stvar, ovo kad ste pomenuli, Suzana, ove razne sporazume koji su nam dolazili s polja, pa jeste, evo, imali smo CEFTA koja je, jel, nametnuta, ne da je nametnuta, nego je to zaista jedno izvanredno rešenje, bilo i dobra ideja 2006. godine kad je startovalo. I šta se dogodilo? Evo sad imamo zajedno ovde Srbiju i Makedoniju u ovoj priči, a upravo smo kroz CEFTA sporazum imali probleme sa Makedoncima koji su pravili necarinske barijere kod uvoza brašna, žitarica, mleka i šta ja znam. Tako da je, nadamo se da u ovakvim situacijama su uvek jako povezane politika i ekonomija. Jel onda možemo kroz tu prizmu da čitamo i nepriključivanje Kosova ovoj inicijativi zbog toga što su, recimo, sredstva političke manipulacije i upravo carine i kako se to zove? Upravo mi smo ih zvali takse. To su bile carine. To su bile duple carine. I reciprocitetne mere zapravo. Ali upravo zato CEFTA ni jedan bilateralni spor nije mogla da reši. To je njen veliki nedostatak, nego na arbitražu. A kako da idemo na arbitražu ako ne priznajemo Kosovo kao državu? Zato što CEFTA nije ni predviđala rešenje. Uopšte ona nije sadržala rešenje. Da li je to namerno ostavljeno tako ili se smatralo, pa čekajte, dajemo vam takvu mogućnost, zar ćete jedne druge da saplićete? To je sad otvoreno pitanje. Hoćemo. I kad god može. Ali šta je sad još ovde, kad ste pomenuli Kosovo, šta je sad ovde problem? Pogledajte kako će roba iz Srbije da ide u Albaniju. Pa ona mora prođe Kosovo. Doduše, mislim, može da ide i preko Makedonije, može i preko Grčke, može i preko Crne Gore, jer su sve to granice sa Albanijom. Ali imate odgovor na to pitanje, kako će prolaziti? Pa to je pitanje broj jedan. To je pitanje broj jedan. Kako će je... Dakle, ne postoji ta tvrda granica za robu između Srbije i Albanije, ali mora da prođe preko teritorije i Kosovo. Kosovo i Albanija su otvorili kao granicu. Ako hoćete, pa da, Kosovo se ne priključuje. I šta ako u nekom trenutku u Kurtiju ili nekom drugom za dnevne potrebe zatreba stavljanje barijere, bilo kakve, na putu, šta vam onda vrede sve ove fitosanitarne i ostale carinske olakšice. Ali ako znamo da ovu inicijativu podržava Vašington, a znamo i kakav uticaj Vašington ima na Kosovo, da li u tom smislu očekujete nekakvu promenu? Pa sad, o uticaju Vašingtona na trenutnu vlast u Kosovu, tu imate malo razlike. Mislim da je Kurti nesaradljiv, a da je Vljosa Osmani saradljiva. Recimo, tako i Vašington bira sagovornike kada ih poziva. Kurti, recimo, nije još uvek otišao u Vašington. Prvo je informacija bila nije dobio vizu, pa je onda kao dobio vizu, ali još uvek to traje mesecima, ali je predsednica Kosova Vljosa Osmani bila u Vašingtonu. No, ako to stavimo sa strane, ja sam ubeđena da ovaj dijalog Beograda i Prištine bez snažne američke podrške neće dati rezultat. Tu nema više nikakve dileme, jer, nažalost, Evropska unija nema... Podrške i pritiska. Kako god zvali mi i tumačili. Eufemizam za pritisak, podrške. Kao što ne govorimo o problemima, nego o izazovima, tako ćemo kažemo, bez podrške. Tako je. Bez podrške, ne. Nažalost, Evropska unija nema ništa u rukama što bi mogla ponuditi Beogradu i Prištini da ih podstakne da se dogovore. I dijalog stoji, i to stoji već godinama. To su tako minimalni napreci u nekim oblastima da bolje da ih ne pominjem. Poštovani gošći, mnogo vam hvala na izdvojenom vremenu za gledalce Euronewsa. Hvala vama što ste bili sa nama. Uskoro su na programu Nove vesti. Hvala na pažnji.